Oldtimersko opasuljivanje, oktobar 2018. godine, Oldtimer klub Novi Sad. Milija, kakva je bila sezona? Pa ovo je naša prva sezona, imali smo skup u maju, jednodnevni do duše. Posle smo pratili sve skupove po Srbiji. U proteklih bezmalo pola veka već su i u kompaniji DAF zaboravili da su nekada pravili automobile. Saša, ovaj tvoj DAF, sem što je prilična retkost, ima i rešenje menjača, reći ću, nalik na automatik. Da, to je menjač poznat kao variomatik. On nije kao klasičan menjač sastavljen od zupčanika, nego ima remenice, to je skajševe, preko kojih se vrši transmisija. Mlađim gledalcima je to poznato preko raznoraznih skutera i mopeda novih koji imaju vrlo sličan sistem prenosa. Prenos je inače jako zanimljiv i jako lako se upotrebljava. Imaš samo kao u automatiku polugu napred, polugu nazad, u sredini neutral, a taj variomatik uvek određuje sam od sebe idealan prenosni odnos. Tako da auto ide odlično. Mr. Daniel Houghton i njegovi britanski oldtimeri u zemlji Srbiji su evo već punih 10 godina. Danny Boy, kaži nešto na srpskom da te ceo svet razume. Ja razumem malo Srbiš, a ja puno volim Srbija i puno volim moj stara auto. Nekada na Oldtimer skupovima dele nagrade za najbaksuznijeg vozača. Ovaj put to bi možda bio Đorđe i njegov GS. Đorđe, koja je bila dijagnoza ovih kvarova? Ostali smo bez goriva. Sad kad već imamo goriva, idemo u vožnju. Pitanje koje se logično nameće, šta pripremate u 2019. U 2019. planiramo skup u maju, ali će ovoga puta biti trodnevni skup, jer trodnevni skup omogućavaju da dođu stranci na skup. Znači oni žele malo da se opuste, da spavaju u hotelu i onda da se družimo ta 3 dana.